narodna poslanica Olgica Batić. Izvolite. Hvala poštovana predsedavajuća, uvažene dame i gospodo, narodni poslanici i narodne poslanice. Na početku je predstavnik vlade rekao ovo je sve samo nije uobičajen zakon. I ja ću se složiti da nije uobičajen, jer je katastrofalan jer je neustavan. To posebno o njegovoj neustavnosti govori član 3 gde se kaže da na preuzimanje u skladu sa ovim zakonom ne primenjuje se zakon o Agenciji za osiguranje depozita, zakon o osiguranju depozita i zakon o stečaju i likvidaciji banaka i društava za osiguranje. Bez obzira što je prihvaćen ovaj predlog zakona, znači na odboru za ustavna pitanja i zakonodavstvo, onda narodni poslanici vi slobodno podnesite predloge zakona, izuzmite od primene bilo koje zakone i neka taj vaš predlog isto tako bude prihvaćen, da to ne bude da ovo ne bude jedini presedan i da ne bude jedini izuzetak. Ovakvim zakonom potpuno besmisleno se unosi nemir u bankarski sektor Srbije i to na taj način što se unižava nezavisnost Narodne banke Srbije. Naime, zakonom o narodnim bankama je propisano da Narodna banka Srbije kontroliše poslovanje banaka i to kako zakonitost u poslovanju, tako i bonitet poslovanja. Članom 102 zakona o bankama upravo je tako nešto prepisano. Ishodno tom elementarnom načelu, Narodna banka Srbije sama propisuje bliže uslove u pogledu načina te kontrole. Takođe, Narodna banka Srbije jeste ta koja ukoliko utvrdi da odgovarajuća banka nema bonitet, odnosno ukoliko utvrdi da je ona podkapitalizowana, odnosno ukoliko utvrdi da ima rizične plasmane, a naročito ukoliko utvrdi da banka predstavlja prijetnju po stabilnost finansijskog sistema, Narodna banka je ta koja može da preuzme bilo kakve mere, a te mere su od proste opomene pa do bukvalne prinudne uprave u određenoj banci. Kada se sve ovo ima u vidu, a sve to piše u zakonu o bankama, čiju primjenu sprovodi i sama Narodna banka Srbije, onda je potpuno jasno da se ovakvim jednim predlogom zakona uništava nezavisnost, prvenstveno znači Narodne banke Srbije, jer ono što je propisano kao njena elementarna obaveza, to je obaveza da vrši kontrolu boniteta bankama, sada će da radi vlada, a to znači da će to da radi ministar Dinkić. E pa tako, na taj način, upravo se ovim perfidnim metodama ministra Dinkića oduzimaju ovlašćenja Narodnoj banci, jer ako se te ministri petljaju u poslovanje Narodne banke, tako što se ovim zakonom faktički dupliraju ovlašćenja, ona se sigurno, znači ovakvim predlogom zakona, dupliraju, onda je to jedan jako rđav posao, jer onome o čemu treba da odlučuje Narodna banka, sada će da odlučuje ministar finansija. Nadležnosti se naravno dupliraju, jer Narodna banka Srbije jeste upravo po zakonu o bankama, može da uvede prinudnu uplatu, a Republika Srbije već garantuje depozite, pa ukoliko je to onda tako, a i ptice na grani znaju da to zapravo jeste ovako upravo kako sam navela, onda uvođenjem ovog sistema koji se predlaže neće se znati niko pije, niko plaća, apsolutno se neće znati ništa, jer će i ministri moći da preuzimaju mere prema bankama, odnosno da ugase bilo koju banku ako oni tako budu poželeli. Uočava se jasno iz ovakvog predloga zakona jedan širok dijazepam zloupotreba koje Mlađan Dinkić ostavio njemu znanim, naravno, uvek finansijskim ekspertima, jel tako? Jer u uvodnoj odredbi ovog zakona se navodi da će se banke preuzimati onda kada postoji ozbiljna pretnja za stabilnost finansijskog sistema, te u vezi toga postavljam pitanja šta je to stabilnost finansijskog sistema i gde piše, šta je to pretnja po stabilnost, gde to piše, šta je to ozbiljna pretnja po stabilnosti, kojim zakonom je to definisano, ko procenjuje tu stabilnost, ko će da procenjuje pretnju, ko će da procenjuje da li je pretnja ozbiljna ili neozbiljna i konačno ko upućuje tu pretnju, ozbiljnu ili neozbiljnu i kome je upućuje. Uzaludan je pokušaj da se odgovori na ova pitanja, jer odgovori su nemogući i iz toga se vidi da će primjena ovog zakona zapravo biti onako beričet ministra finansija, ali ako ministar finansija nešto bude rekao da je nešto nestabilno, onda mi svi treba da poverujemo da je to nestabilno. Ako je pretnja pretnja, onda je ona pretnja. Ako je ozbiljna pretnja, naravno da je ozbiljna pretnja, kako da ne. A gde piše da je ozbiljna i kako ćemo mi to da proveravamo i da li se radi o pretnji ili o pukoj ministarljevoj volji, mi to nećemo znati, jer ovaj zakon ne nudi merila niti meri bilo kakve definicije.
Na kraju krajeva pitam se koji to inženjer procenjuje stabilnost finansija i po kojim merilima ih procenjuje. Mi znamo šta znači stabilnost, znamo i čime se ona meri, ali ko to meri u Srbiji, stabilnost finansijskog sistema i kojim to metrom? Pa ukoliko samo pogledamo okolo i naokolo, onda ćemo čuti gde različiti ekonomski analitičari ne mogu nikako da se slože oko toga šta je to stabilnost, a šta je nestabilnost i koja je granica između toga. To govori da nema zakonske definicije stabilnosti, a ukoliko toga nema, a zakonom se predvidi da je uslov za preuzimanje banaka, upravo ta ozbiljna prijetnja o kojoj sam govorila po nestabilnost, onda svima nama jasno da u ovom zakonu piše preuzeće se ona banka koju Mlađan Dinkić bude hteo da preuzme. Ali daleko od toga da je to jedini problem ovde i ovakvog predloženog zakona. Imam par pitanja za ministra Dinkića. Da li on zna da kontrolu banaka može da vrši jedino Narodna banka Srbije? Da li on zna da tu kontrolu ne može da vrši vlada i da vlada nema pravo da vrši tu kontrolu? Zatim pitam dalje, da li on zna da je izvršna vlast, pa makar i on bio ministar finansija, ne može da uđe u banke i da ih pita, izvinite, jel ste vi stabilni ili ste vi možda nestabilni, da li ste vi ozbiljna pretnja ili možda niste ozbiljna pretnja, već to mogu samo nezavisni službenici Narodne banke Srbije. Pa ukoliko je to tako i onda ukoliko je dakle jasno da izvršna vlast ne može da prikuplja podatke o tome, onda je pitanje još jasnije kako će vlada i ministar Dinkić bez takvih i tih podataka da procenjuju koja je to banka ozbiljna pretnja, a koja je neozbiljna. Odgovor se nameće naravno sam po sebi. Jedino bi to mogla vlada ukoliko bi joj Narodna banka dala upravo podatke o bonitetu i o poslovanju i upravo iz toga se vidi sva, čini mi se, ne tako dobra namera Dinkićevih predloga, jer ono što je on predložio može da obavlja jedino Narodna banka Srbije, a vlada i ministri kao izvršna vlast nikad i nikako ni u jednoj civilizovanoj državi. A ima ih takvih, naravno, i u Evropi i u svetu. Mi smo izuzetak, izgleda. Ako službenici vlade ne mogu da obavljaju kontrolu banaka, kako će onda da znaju da li je neka banka uopšte predstavlja pretnju po stabilnost banke? Ja predlažem, naravno, Demohrišćanska stranka Srbije već unapred zna svoj stav po pitanju ovog predloga zakona i naravno da neće glasati za ovakvim predlogom zakona. Međutim, ono što je takođe zanimljivo jeste da ovim predlogom zakona Mlađan Dinkić sebi pribavlja prava 6 puta veća od onih prava koje ima Narodna banka Srbije. On sad može da pripaja i može i da razdvaja banke, i to onako po njegovoj volji, znači kako mu se hoće. Ovde može da spoji, tamo može da razdvoji, može da se pozove na nekakvu stabilnost, na nekakvu prijetnju, na nekakvu ozbiljnost ili neozbiljnost, i onda može i 5 banaka da se utopi u jednu banku, ni to nas ne bi iznenadilo. I onda se na kraju upitamo i postavlja se ono čuveno pitanje, a gde su pare i kud one nestadoše? Ja ne mogu da poverujem da poneki ljudi mogu da poveruju u ono što je ministar finansija upravo izrekao. Ozbiljno, naravno, pozivam sve ove narodne poslanike da ozbiljno razmisle onome što sada čine i onome što će učiniti po pitanju ovakvog predloga zakona, jer ministar Dinkić u ovom momentu upravlja poreskom upravom, upravlja javnim finansijama, upravlja carinom, upravlja platnim prometom, upravlja budžetom, upravlja državnim subvencijama, turizmom, dragocenim metalima, sad čovek hoće da upravlja i bankama, hoće i parama, naravno, iz tih banaka da upravlja, hoće svime da upravlja. E pa ja sada kažem, lepo je to što hoćete da mu učinite, oni koji budu podržali ovakav predlog zakona, izađe da mu susret, ali kada mu date i kada ga ovlastite da na svim tim ima kontrolu, vrlo brzo postaćete, naravno, njegovi robovi. Naravno, na ovakav predlog zakona Demohrišćanska stranka Srbije i Srpski pokret obnove podneli su amandmani koji imaju za cilj da se spreči ovakav depotizam ministra finansija. Dalje, ministar finansija je na samom početku rekao kako je on zapravo javlja se kao spasilac i formulisao je da hoće da spašava ono što se spasiti može. Znamo kako ste spašavali banke, znamo kako ste spašavali štedionice, posebno
ne sumnjamo u vašu ljubav prema jednima i drugima, sa tim ste dobro upoznali, a posebno su građani upoznati sa prilikom kako ste vi voleli, na primjer, nacionalnu štedionicu, pa se unapred opravdano plašim za propasti poštanske štedionice. Govorili ste i spočitavali, naravno, sve vreme o tome je li prethodna vlada je kriva za sve i sve prethodne vlade, pre ove vlade su krive za sve u većini tih, upravo ste sedeli i vi. Pa zašto onda kada se pominjete na spasenje kao spasilac celokupnog finansijskog sektora države Srbije, a i šire, zašto onda niste spasili gašenje četiri banke, one afere za koje se vaše ime pominje, zašto ste učestvovali u uništenju nacionalne štedionice, šta je sa kiparskim parama protiv koje je Vladan Batić i Demohrišćanska stranka Srbije podnela krivičnu prijavu i po kojoj krivičnoj prijavi se je u toku predkrivični postupak, zato što zamenik tužioca za organizovani kriminal za 5 godina učini jedno vrlo dubokoumnu radnju, napiše, zamislite, jedan dopis, to je onako, za to je potrebno zapisati jednog opisa, potrebno je 5 godina. Setite se aktivnosti, svih onih kriminalnih aktivnosti HVB banke preko kojih je G17 plus naravno prao pare, pa setite se prodaje motela koji je bio u vlasništu Bogoljuba Karića, setite se Euroaskiz banke, pa setite se afera i Sartida i Pancira i zajedno, i postavljam vam onda pitanje zašto onda ste niste javljali kao spasilac svih tih afera. A svemu ovome nam je vedenom imenitelj ima samo jedno ime, upravo se odaziva na vaš. Hvala. Hvala. Poštovani narodni poslanici, pošto je puna lista govornika, ministar Dinkić želi reći, obrisaću listu, pa ću vas zamoliti da se ponovo javite. Izvolite.